Опа, де сте, бре, фамилия, бре, моя? Ще има кода, како сте? Надо се сте ми фини, да сте ми опуштени, да се косте питопи, да ми уживате у животу. Драга ме фамилия, драги мои приятели, я съм у таквом гасу, значи у турбо, брзом гасу съм, али стварно съм, ljudi, у гасу, јео сам пасули, сине мој, овде код мене у соби је Чернобиљ. I frizura mi je u gasu, i ja sam u gasu, i tu su brze naočare, danas je sve ljudi moji u gasu, jer danas sam toliko nahajpan, ili imam toliko pekova da otvorim, bit će danas veselo i zanimljivo, vreme, napokon je došlo to vreme da ja danas dobijem neku ultimate team od jer karticu, da dobijem neku bolesnu ikonu. I evo, dragi moji ljudi, u KFC 24, moj dan, čugarici u svemiru, draga me familija, dragi moji prijatelji, dobrošli na moj drugi akaunt u čuvenom serijalu. Kako Johnny otvara mali milion Team of the Year pekova i dobija klasično neke očajne Team of the Year kartice. Dobrodošli u Team of the Year RTG. Znate šta radimo, otvaram, samo otvaram pekova i šta dobijem iz pekova, od toga pravimo najjači mogući Team of the Year RTG team. Prošli put sam otvorio nekih 60.000 gemova, apsolutno ništa nisam dobio. Baci like ako u sljedećem klipu želiš da otvorim još 60.000 gemova. A danas, draga moja familijo i dragi moji prijatelji, otvaramo isključivo i samo isključivo ove 85 do 97 exchange pekove. Ovdje mogu da dobijem nešto skupo, možda nešto da me pokinja, možda mogu nešto da prodam. Daj Bože da mi je iz ovog peka danas da Bellingema ili Mbappea ili mog brata Hernandeza, padaju mi na očare. Tu su moje sretne brze naočare, a realno ne bi se bunio da mi ono EA pokloni Ronaldo, da mi da Ronaldo, gle kakva kartica, čovjek ima 100 shooting, 100 dribbling, 101 pace, kakva, kakav bolest od kartice, naježim se kad vidim njegovu karticu, realno bilo mi jako lepo da mi daju i običnog Mbappea ili Medvedeva, bilo šta, da dobijem neku bolest u karticu Kane-a, bilo koju Team of the Year karticu, da dobijem nešto dobro, da dobijem nešto bolesno, EA bogovi, pogledajte me danas, molim vas da dobijem danas nešto, bacamo se na otvaranje ovih pekova, bit će danas veselo, bit će zanimljivo, obavezno ostavite like, please, jej bogovi, molim vas, inače bio sam danas u crkvu, zapalio sam sveću, pomolio si jej bogovima da mi daju nešto iz pekova, jer ne mogu ljudi moju i više, znači ja ulazim na Instagram, ovaj dobio Ronaldo, ovaj jedan lik, Savić, nema pojma, valjda se tako čovjek zove, velik pozdrav njega, čovjek dobio Mbappea, dobio Ronaldo, dobio ono kako se zove, Pavela Nedvela, dobio čovjek sve živo, brata, ja neću dobiti ništa. Klasično smo počeli sa najgorom mogućom karticom, klasično sam dobio 85 Otamendija, klasično me jej opet ubija, klasično ću danas da Kenja pojeju. Sam ja ljudi nekada slučajno pričao da jej najveći sranje od igrice ikada, please. Molim te, gledaj što ovdje ima dobre kartica, daj mi danas moju prvu Ultimate Team of the Year karticu, daj mi Mbappea, gle ovaj 106 pace, gle 102 dribbling, gle koliko mu je prelepa kartica, majko mila rođena, da dobijem danas njega, plakao bi, života mi moga, znači, ko vodopad, znači, curili bi mi suze 100%, please, inače ovaj video snimam u gaćama, u usranim gaćama, ej, usrana igrica, i zato snimam usranim gaćama, usrano mini walkout neće dati, opet mi daje lagano Otamendija, opet me ubija. Klasično ćemo danas da brojimo, imam dobijem jedno 10 Otamendija danas, brate, mene ovo je i toliko, mene moguće da mi je i toliko ne voli, znači, pišite vi ljudi vi u komentarima, da ste vi otvarali ove pekove, da li su ovi pekovi u stvari dobri, da li su ovi pekovi u stvari, ili ima negde da pišu šanse, brate, šta možda dobiješ, nema nigde, brate, nigde ne piše, ček da vidim, nigde ne piše, ali verovatno ja nemam šanse ništa da dobijem, ajde, daj mi makar animaciju. Ja animaciju nisam video godinama, ja ni ne znam kako izgleda animacija, molim te, jel moguće, i ove peko više ne otvaram, brate, treći jebeni Otamendi, treći Otamendi, šta? I ove pekove prestajem da otvaram odmah. Sad odmah. Otvorit ćemo sad ovaj jedan pek. Što ovdje možda se dobije? Pa isto to. Samo i ovaj 80 do 97 pek. Možda su ovi pekovi bolji. Možda su ovi pekovi bolji. Brate, šta je ovo?
Brate, je li moguće da danas Volkauta neću dobiti? Je li stvarno ja danas Volkauta neću dobiti? Je li ću ja stvarno danas u klipu plakati, roniti suze, nervirati se, čupati ovo malo kose što mi je ostalo na glavi? Šta ja da uzem da otvorim? Da uzem da otvorim ovaj pek. Realno, sad ću ljudi uzeti da otvorim ovaj pek i ovako imam 1200 Otamendija, tako da mi totalno nebitno. Znači, uzit ću da otvorim ovaj mix player pek i nadam se da ću dobiti nešto iz ovog peka. Ovo je 87 do 97 pek, dobijaju se dva igrača. Please, EA, bogovi, pokenjajte mi, dajte mi neki bolestan walkout, dajte mi nešto kvalitetno. Jeste da su ovam tradable kartica, da ne može da se proda, ali nema veze. Bitno da je dobra Team of Year kartica, ipak je ovo Team of Year RTG, moram da napravim Team of Year team. Ja još jednu dobru Team of Year karticu nisam dobio. Mene EA mrzi 100%. Dobro je, bit će walkout, ali ne, nije Team of Year kartica. Jo, brate, jel moguće, neki centralni. Jo, ona 87-ica, jo... Jo, pa je ovo moguće? Jo, meni nije dobro, majke mi, brat. Meni se povraća od ovog EA-a. Jo, majko, što mi ovo EA radiš, brate? Ja tačno sam ljudi bio onako napaljen da otvaram ova sranja i dobijem džaku, 88 džaka. Smiri se, primi, smiri svoje izuzetno kratke živce, samo se smiri, polupaću nešto po kući, majko mila, ja klasično dobijam ili ovog za Gagudu, ovog 87 Francuza ili dobijam Otamendija, klasika, šta sam se ja danas uložio, potrošio i ništa ne mogu da dobijem, vtf. Molim te, ali ijej bogu, evo skoro mi suze krenule. Dajte mi nešto, dajte stavi moje brze naočare, možda ću sad nešto dobiti. Koliko mene ovo ijej ne voli, jeste vi primetili koliko mene ova igra ubija i psihički i fizički i mentalno i zdravstveno me igrica ubija. Majko mila rođena, ja ću posle ovoga završiti na nekoj anesteziji 100%. Ajmo, okrenuo sam naočare na brzo, daj mi Timo Dir Volkauta, daj mi nešto kvalitetno. Opet, nemoj Francuza, ne, pa kako molim te. Sad mi nije dao onog za Ragugu, nego mi sad dao Simakana. Kako? Ne, meni je i tako ubija, brate, on nije normalno. Ovo je, brate. Jo, 287-ice, koji kurat? Ja se izvinjam što psujem, sam otvorio ovaj pek. Uf. Ne znam da li duzem da otvorim ovaj pek. Ovaj pek je još jadniji, brat. Ovaj pek je baš jadan. Ni slučajno neću ovo da otvorim. Šta sad duzem da otvorim? Pa ništa, jedno da nastavim da otvaram ovaj pek. Ovaj. Ne znam li imam ja uopšte i dovoljno igrača da nastavim da otvaram ovaj pek. Ovaj. Morat ću da kupim neke kartice. Vidim ja ću kupovati sad kartice. Da ću trošiti pare. Aj, samo nemoj da mi daš Otamendija, molim te. Molim te, jej, odluči da mi daš nešto kvalitetno. Molim vas, jej, nemoj samo Otamendija, molim te, 77. Otamendi, nemoj. Ladno neće ništa da mi da, ladno ni Volkaut neće da mi da, ladno već vidim da će ovaj mali sto nastradati, ovo je drugi sto koji ću razbiti. Ovo nije normalno, ovo stvarno nije normalno, ljudi, brate, ovo je ovo nije da je nehuman, ovo je nerealno koliko je nerealno, nenormalno, loše. Ništa, sad ću otvarati ove pekove i ovi pekovi su očajni, ne znam šta je očajnije, ne znam šta je gore da otvaram, mix players, pek, dva igrača, daj mi Volk, je li moguće da mi iz ovog peka dao Volkauta, iz onog ne može da mi dao Volkauta, pa šta je, bro, CM, jao, brate, ovo obični veratik, 87 barela, ovo čak nije loše. Brate, ovaj pek je više isplatljiviji od onog peka majke mile rođene. El mogu... Ne, nisam hteo to, bre. El moguće sam iz ovog peka dobio bolje stvari nego iz onog dobrog peka. Iz onog Team of the Year 85 plus peka. El moguće su ovih change-evi ovakva prevara? El moguće ovo, brate? Dobra, ajde, ovo je sranje. Teško, ali ajde, otvorit ću škoj ovaj pek i probat ću onaj još jedan 85 ili ću onaj jači pek da otvorim. Sad ćemo vidimo šta ćemo da otvorimo. Brate, klasično me EA ubija me, brate. Koliko me ubija. Ne znam da li da otvorim ovaj pek. Ovaj pek je untradeable, to je jedini problem i treba stvarno puno kartica se uloži. Ali ja ne, gle, koliko ovde kartica treba se uloži, ne, ni slučajno.
možda otvorim još jedan ovaj pek, brate, koliko mene ovo je ubija, brate, mene glava iskreno boli, vi niste svesni koliko mene glava boli od ove igre, brate, koliko je ova igra užasna, gadi mi se, fuj, fuj, teško sranje, užas od igre, tuga, plakanje, au, brate, au, brate, oj, zovite hitnu, molim vas, zovite hitnu, hitno bi treba, znači neka dobra kartica, Otamendi 77, Otamendi danas, brate, šta je ovo, pa jedan walkout, jedan, ja sam ovdje uložio toliko coinsa, toliko kartica, toliko toga, da ne bi dobio ni walkouta, molim, zašto, zbog čega, šta, šta se ovo dešava? Ne znam šta da kažem, znači ajde sad ću probati da otvorim ovaj pack, iskreno ne znam zašto, ali iskreno hajde hoću da probam da otvorim ovaj pack. Možda iz ovog packa budem imao više sreće, jer mi se trenutno iskreno plače, baš mi se plače, baš je ovaj i jadan pack, potrošio sam bukvalno sve živo što sam imao, a igra me ubija, igra me klasično ubija, brate. Sve igrače sam dao, bit će walkout, jao, nemoj Zagadua, nemoj, jao, Španija, čim vidim Španija, centralni bek, jao, majko, Girona, razbit ću ovu čašu u moju glavu, malu jadnu, brate, šta je ovo, sin? Ja ne mogu, ja prosto ne mogu. To je to, ne otvaram u životu više ni jedan exchange pack neću otvoriti, to govorim već treći video, ali jebi ga, brate, ali bukvalno jebi ga, ej. Zašto mi ovo EA radiš, brate? Opa, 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 opa. Pujpeko je na kraju još najbolji, brate. Dobro, ovo je neki hero, jadni. 88 hero. Brate, ja iz ovih pekova dobio bolje stvari nego iz onih boljih pekova. What the hell? Brate, ovi pekovi na kraju i najbolje stvari ikada, ono. Levi bek. Dobro, Villarreal, iz ovih peko čak dobiješ walkout, znaš, ono, čak se ponudi neki walkout, e, iz ovih ostalih pekova, boga pitaj, ništa nisam dobio, ali klasično ništa je. Dobra, ide, ovdje se makar dobije neka kartica, nešto sam makar uspio da dobijem, nisam zadovoljan uopšte, potrošio sam brda coinsa, nisam dobio uopšte Team of the Year karticu, ni jednu kvalitetnu Team of the Year karticu, to me je problem. Sad ćete vidite koja je u stvari u ekipi imam Team of the Year kartice, nemam nikakve kartice. 88 Chukwueze, pa okej. Okay. Ovi pekovi su čak okej, okay. Realno ovi pekovi, jes da se uloži 11 silvera, što uopšte nije skupo ni kupiti. Čak se ovi pekovi se isplate, iskreno. Ovi pekovi čak nisu loši, mislim ono, dobiješ walkouta, opet Chukwueze, brate, jes da su sranje walkouti, ali dobiješ walkouta kojeg donekle može da prodaš, tako da GG EA, napravili ste makar neki pek da je okej, okay, ono. Ne znam šta da kažem, brate, sranje da već ne može biti, iskreno, sad ćete vidite, znači ovo je Team of the Year RDG, ja nisam skupio, znači ni tri Team of the Year kartice, brate, gledaj, znači, gledaj ovo, molim te, jedino dobro što imamo, baš ono Team of the Year kartica da kažeš, brate, čekaj ovdje, ovako ćemo filtre, baš da im koje ja Team of the Year kartice imam, baš da vidim kako nam ide ovaj Team of the Year RDG. Valverde i Granit Xhaka su jedine dve okej kartice koje imam. Dobio sam 755 Otamendija, pola sam ih uložio u exchange-eve, dobio sam dva Kolomunaina, totalno sranje, totalni užas. Bolje sam uzio, sam kupio 5-6 Team of the Year igrača i da sam nešto napravio, ali ovdje trošim pare isključivo na pekove. Znači ovdje, ovo je Team of the Year RTG. Isključio sa pekovima i sranje ozbiljno. U sljedećem klipu ćemo otvarati ove FIFA pointse i FIFA gemove, tako da će biti veselo. Nadam se da vam se svidio donekle ovaj klip, da ćete ostaviti slučajno like i pišite u komentarima šta ste vi dobili iz ovih exchange pekova, jer sam video da je dosta ljudi dobilo dobrih stvari iz exchange pekova. Izgleda sam ja jedini debil koji ne može da dobije nešto dobro iz exchange pekova, jer to ljudi moguće. Jer sam ja jedini kriminalac koji ništa ne može da dobije iz ovih pekova. Što da treba uopšte da se uloži? Jedan Team of the Year, 85 igrač. Ok, pa mogu vidu za njega da uložim. Ne znam zašto otvaram ovaj pack. Pa čisto da dobijem ono par basic igrača, par basic kartica, što da ne. Samo da vidim što ovdje treba. Pa ovo nije loše, brate. Realno, ovo je dobro, brate. Što više silvera, to mi je realno bolja opcija.
treba su ove pekove odmah da otvaram, ove pekove treba otvarati, ovi pekovi nisu toliko ni ono odvratni. Mislim, ono, skupljaš silvere, trebaju silveri, uvek trebaju silveri, da se zna. Iskreno, baš sam onako razočaran, tužan sam, za kraj ću otvoriti još jedan ovaj pek, koliko ovaj video traje, 14 minuta, sasvim dovoljno. Ništa, brate. Ma da, ako danas nisam otvorio 100 pekova, ništa nisam uradio, ali ništa nisam dobio. Eto, to je to iskreno za ovaj video. Hvala ljudi što ste gledali ovaj klip. Sve vas volim, poštujem i cenim i vidimo se u nekom sljedećem, valjda boljem pek openingu po mene. Da i mene nešto pogleda, me nešto pokenja, ali klasično ne mogu ništa da dobijem. Ono i jej, ubija me i jej. To je to, vidimo se u sljedećem klipu. Hvala što ste gledali ovaj jadan klip, jadan pek, exchange pek opening.